Pravit ćemo testeninu sa šampinjonima ili šampinjone sa testeninom gdje nam treba praži luk, šampinjoni, tikvice, jedna rendana, 50 ml vina belog, sol, biber i kuvana testenina nam treba. Sad ćemo staviti najprije praži luk da se prodinsta i kad omekša dodat ćemo šampinjone. Sad ćemo staviti praži luk da se proprši. Malo posoliti. Isto ih prodinstati nekih 15 minuta i po potrebi dosut vode. 15 minuta što smo dinstali šampinjone, dodat ćemo rendanu tikvicu jednu, pa ćemo to sve još prodinstati 20 minuta i po potrebi isto dodati vode. Vino i biber i još 3-4 minuta da se to malo prodinsta i to je gotovo. Dodat ćemo još i malo soli. Sada smo prelili preko kuvanog testa i sad ćemo parmezana, to je znači po izboru da li volite ili ne, pa tako ćete i napraviti.